pesnika Zorana Andrina iz Bečera, nije ništa drugi rade u našem banatu. Ja sam ovaj konkretan i želim da odmah čujem poeziju, da odmah uživamo svi, evo što je gospodin Zutano stigao. Krećemo Dajnovi autora, najnovi autor, to je od Selene. Selena, daj nam izgovoriti, ja ću neke stikove da uživamo poeziju, a onda malo muzike. Da ćemo kasnije što mi je ovo